Pozdrav ekipa. Ste dobri? Imali šta napokon dobrog? Jel krenulo taj neki niz dobar? Vreme se pogoršalo. Računaju još par dana će biti ovako, ali to je nešto na što mi ne možemo uticati, sem da se nekako prihvatimo tu celu priču i da guramo koliko je to moguće dok čekamo to neko pravo proleće i neko lepše dane da bi ih mogli iskoristiti, ali eto, uskoro i ova pošast zvana besnilo, kako ga ja zovem, počinje da stagnira i hvala Bogu sve je manje onih loših vesti. Nadam se i da će prestati u neko vrlo skorije vreme i da ćemo se vratiti normalnom životu. E sad, razmišljao sam koju temu danas da radim. I odlučio sam da to bude jedno moje razmišljanje više nego tema. Pa sam došao do odluke da to bude recimo osvrt i moje razmišljanje na nešto što se vrlo često koristi, ponekad i zloupotrebljava. Bar ja mislim, a verujem da ćete se i vi mnogi složiti oko toga. To je recimo omaž. Ili što bi neko rekao, replika, samo što je u malo lepšem spakovanom načinu. Malo to izoblikovano, pa nekad je to imalo više smisla. A i zbog čega mislim da to se malo više zloupotrebljava, zbog toga što je sad već sve nekako se računa kroz novac i način da se privuku što više kupaca, pa makar i na ovaj način. A to su uglavnom i tu opciju koriste prilično jaki brendovi. E sad, šta bi to bilo omaž, jel? Po nekoj definiciji to je kao, kako bih to rekao, davanje priznanja ili na neki način, ne bih rekao kopiranje, ali recimo bilo je često prilike ranije da recimo, to se često dešava recimo, jel tako, u brendovima koji proizvode satove ili nešto slično tome, neki uređaj obično ili u tom smislu. Elem, recimo vrlo često se bilo znalo dešavati da se ti omaži dešavaju na neke važne datume. Recimo pobjeda, šta ja znam, Prvom svjetskom ratu, Drugom. I onda obično nekad rade satove koji su neki brendovi radili u to vreme, pa onda eto, da bi ne na neki način odali priznanje tom događaju, neki brendovi se međusobno dogovore o vezano za neki brend koji možda eventualno i dalje radi takve satove, da naprave neku svoju sličnu verziju tih satova. Ali to obično bilo nekada u nekom dogovoru. Međutim, u neko skorije vrijeme ti dogovori su sad već čisto forme radi. Više se svodi na neku varijantu preuzimanja nekih stvari koje i pitanje da li uopšte taj neki brend odakle se to nešto skinulo uopšte bio i pitan. Nego se sve svodi na ono, pa uzmu, pa ako ih ovi, jel, što kažu, tuže, tuže, ako ih ne tuže, manje više onda su u prednosti, jer će zaraditi. Jer manje više, više i taj, kako bih rekao, već sve te satove su manje više i te dizajne satova degustirali u su raznim oblicima, za različite prilike i primjene i ostalo. Tako da ja tu ne vidim nekim, kako da kažem, neke nove ideje, pa idu na onu varijantu, to
najviše se traži, to ćemo im najviše plasirati. Pa šta bude, bude. To se dešava manje više svuda. To sad možete vidjeti u raznim situacijama, čak i kada su pitanje neke druge stvari poput čak šta više i mesne industrije sad. Mortadela nije nešto što se, jel, u originalu nekad uzima i kupuje sad. Mortadelu možete naći za mnogo manje para, a sad kvalitet mesa i ostalo, i niko ne pita tu proizvođača iz Italije da li oni mogu da prave tako nešto. Jednostavno to se pravi, pa ako ih tuže, tuže, ako ih ne tuže, ako ih vi opomenete, onda oni kažu ne, ne, mi smo to pravili po licenciji. Oni sad ti da dokažeš da nisu. Nekad se to poštovalo. Međutim, danas je vrlo diskutabilno, rekao bih. Ne znam da kažem da svi to čine, možda 100%, ali znaju da zloupotrebe, tako da bar je to moje mišljenje, znači, ja u vezi te priče oko toga. Tako da, ne ljute se oni koji možda više znaju, a sigurno ih ima dosta od mene. Jer vidio sam nekih stvari i brendova koji su malo onako istaknuti da rade neke stvari koje nisu baš za pohvalu. Ne samo satova, nego industrije, autoindustrije i svega drugog i tog nekog preuzimanja od ovoga, od onoga. Vrlo je diskutabilno koliko je to sve po zakonu, što bi rekli, jel? Tako da, toliko, eto, to otprilike neko moje mišljenje, tako da, ono ne mora biti u suštini tačno, ali eto, bar. Jer mnogo je lakše ovako nego pisati memoare i slično. U svakom slučaju, pozdravljam sve ljubitelje, naravno i satova i moje pratioce, apsolutno. Mala, ali odabrana ekipa i vrsnih poznavalaca također ima i slično. Tako da, ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, šerujte, komentarišite, subscribeujte se ako niste do sad. Vidjet ćemo se već ovih dana, nadam se, nekom novom temom. Eto, malo da se čujemo i tako. Ništa. Čuvajte se ovoga besnila, budite mi dobri, nemojte se nervirati. I to bi bilo to. Živjeli. I vidimo se do neke nove teme. Pozdrav!